Nije taj put što je bilo u navigaciji, ali vamo mi je sad nekako sigurnije, ne znam. Koliko imaš posto, Sabina? Koliko? Oj, dobro si. Čekaj, Senad, evo ulica. Pa je se dobro, zdravo, gdje je podružje? Verzijana? Verzijana? Ja, aber nicht jetzt hier. Aber nicht jetzt hier. Ich will hier ein bisschen aufnehmen. Ej, ajmo prvo gore pa ćemo se vratiti vamo. Ovdje ako ćeš okrećati. Ovdje ti je lijevo petlja da počne ima često opet. Ajde dok je lijepo vrijeme, samo da odemo kratko gore da slikam pa ćemo ovdje. Ajde. Gdje hoćeš na Brezike? Ja, ajde gore. Dok je lijepo vrijeme, znaš. Der muss trotzdem jetzt einmal bedienen. Ja, wohin jetzt? Ovdje ti je Dževadova kuća. Kako je lijepo.
A znači vamo je. Nije to tu. Je se izgradilo ovdje. Ovo nije ništa bilo ovako. Moj pradjed. Hier links. Gdje je kućica ona bila? Evo ovdje. To za oprat tu nešto. A? Jest. Zanimljivo. Onaj Dobor Kulet je to tu, idu nizbrdo. Je li to naša magistrala onako? Ima jedan na Gradačac, a jedna što ide prema ovamo čini se Gračanci. Ne znam, moram vidjeti još jednom na... Sad ćeš vidjeti. Ups, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Da isključim. A došli malo kod mene, ovdje dole pa Vučaka bismo došli. Ne znam kada ste došli, Vučijak, Jošava, Gnjivnica. To.
Ali ja nešto kontam, to je odmah tamo poslije nje, pa uzbrdo, ali nisam skonto da moraš se dol spustiti pa vamo ići. Ja sam zaboravio, malo. Ali evo sad znam. Čekaj. Ajde, s njim ovdje sam biti lenes. Kad ćemo idemo bez zada. Ajde. Meni je najgore sunce i... Kad krenemo preslućeš. Sad ćemo Denkström, da mi ga stanemo. Du Denkström, ich nicht.